Ja sam nedavno gledala bratov ti video zato što ga sad pratim, sad znam ko je. Brat ti u 90% videa pleše. Ali ljudi ne znaju da se on bavi breakdanceom godinu dana. Znači, mi smo počeli, Je li bilo nešto zagrijavanje, treninzi, sad je ima neki vjerovatno, dan uvijek on lama jam i on stalno stoja. I lagano, da. Mislim, okej, okay, znam da boksači se često tako zagrijavaju kroz place. Da, dobra motorika, jako dobra motorika. Da je to čak preporučljivo, ali ono, ovdje je sta, evo točno tu je sta, je reka, ne znam bi li ja moga ko brat sad, ne znam je li mislija na YouTube ili na place, ali na place, sam sad shvatila da definitivno nije. Znači, taj čovjek stalno pleše. On je što se tiče. Mislim, ja i on smo stvarno, rekao bi, nadaren što se tiče plesa. Stvarno, ja sam prvo upisao, sam trenirao uz ples, prvo taekwondo, i onda sam stao, a on je trenirao uz boks, nogome i sve ostale stvari, on trenirao bi ja i ples u jedan period. Tako da on, kamo reći, ja sam sve zaustavio i nastavio ples, a on je zaustavio ples i nastavio ovo svoje. Tako da i on ima period kaj plesa. Tako da svi vi koji pišete da je samo jedan pederčina i drugi je pederčina. I drugi je. Znači, merge biti pederčina. Hashtag pederčina.